Ovo je naša priča o najpoznatijem pazovačkom zlataru, časovničaru, graveru, pečatorescu. Nekada Đorđe, onda Aleksandar, a sada Nenadeh, bave se ovim retkim zanatima. Prolazeći ovde kroz Staru Pazovu, pažnju mi je privukao lep srebrni nakit, za koji u stvari nisam znala da je ručne izrade. Više se to danas vrlo retko radi, tako da sam iznenađena ušla unutra i pitala Nenada Deha šta je to, kako se radi, da li je to starinski nakit i da li je srebrni u ostalom, pošto je sve danas moguće. I zato smo pre svega mi ovde danas ovde, ali priča će nam odvesti nas mnogo šire. Drago nam je što imamo u Staroj Pazovi još uvek ovakvu zanatiju. Jeste. Pa mi prvo recite, onda pokažite mi ovaj nakit i ispričajte mi priču o tome kako je nastao. Čula sam da ste ga vi radili. Jeste. Evo ga mogu vam pokazati ovako. Ili jeste to vaš ručni rad? Jeste. Mada rade ga i druge kolege, nije to samo da mogu ja uraditi. Svaka radionica koja ima znanja i sa čime može napraviti tako nešto. Svaka radionica koja je danas jako malo. Pa malo, nažalost, što kaže. U Staroj Pazovi. Jeste. Ovo ste radili sami. Jeste, ono se radi od srebra. Koristi se i pozlata i patina da bi imalo neki čar, kao nekad onako malo patinu tu, što kaže, na srebru, jer srebro može biti ili ovako baš polirano u visokom sjaju, ali ne izgleda kao nekada, kao starinski, što kaže. Pa smo se odlučili raditi malo neke drugačije modele, gde se može vidjeti drugačija malo izrada, malo starije izrada, kako se zove, koja je opet sama po sebi na svoj način lepa, na drugi način od ovoga poliranog srebra. Da, ovo je polirano, tako jeste. Se sija, a ovo je, kako to zovete, ima neku starinsku patinu. Patinu, tačno, jeste. Da. Ona se radi hemijskim putem, pozlata i patina sama, jel'e? Mada su i oni mogli da budu isto polirani i ovako od srebra, jel'e? Ali ne bi bilo to to onda da se tako radilo. Vrlo lepo izgledaju. Koliko vam treba vremena da napravite neke od ovih, ne znam, pa treba, složenih? Pa sad, zavisno od prsta, ako se skroz radi, baš bukvalno sve ručno, mada ovde ima deo i livenoga, ali se ručno obrađuje, ručno se kamenje stavlja, fasuje i tako dalje. Pa kad se izlije, treba jedno, pa otprilike do sat vremena, da se, zavisno opet od koliko kamenčića, treba da se ufasuje unutra. Ja kažem fasovanje, to je naš naziv, kako se zove, majstorski, za stavljanje kamena ili gde se prevlači srebro ili zlato preko njega, znači ne lepljenje, nego to, taj materijal srebrni ili zlatni se prevlači preko kamena i on drži zapravo kamen. Tako da ne može baš biti da ispada, odlepi se i tako dalje kad se radi tom metodom. Onda ima malo smo eksperimentisali, radili neke prsten da bude dva prstena u jednom, sad za crveni, u bude zeleni, tako malo, eto, da bude drugačiji, neobično, što ne može. A vi ste pravili ovo sve, i srebrnu alku ili kako se to već zove, taj prsten, i ovo se oslušavali. Jeste. I imate alate nasleđene od dede i od osa. Nešto nasleđeno, nešto otac zakupio, nešto sam ja modernizovao i tako. Što je normalno, tako i treba da ide, što je. Niste imali priliku da to naučite u nekoj školi? Pa ne, nažalost ne. Nešto je bilo priča da bi trebala da bude škola nešto u Vojvodini, Novi Sad i to, ali još nema nekih informacija zvaničnih da je strogo baš za to. Da, vi ste imali sreću da naučite to? Apsolutno, ja sam završio mašinsku školu u Staroj Pazovi, a sve što sam naučio što se tiče zlatarstva, časovničarstva, pardon, gravure i pečatorestva, to sam od oca naučio ili u radnji zajedno sa njim. I kada ste napravili prvo, koliko je trebalo to učenje zanata da napravite prvi, ne znam što god prvo? Šta ste prvo napravili? Pa sada se pravo, da vam kažem, nećem, počeo sam prvo od popravke, eto. Dobro. Da kažem, i što se tiče satova, ili normalno, i što se tiče nakita, pa bilo je tu jaka vatra, ono, pa se istopi lanac, pa tako to prosto ide. Mislim, ne može se odmah sesti i raditi, jeli, kao profesionalac, što kaže. Bilo je tu malo više, što kaže, da se malo pokvarilo, ali samim tim sam i naučio i došao do svega ovoga. Poslije ću ja i pokazati malo nešto, ću vam napraviti i tako i demonstrirati. Raditi sa zlatom i sa srebrom. I sa zlatom i sa srebrom. U principu, ja se izvinjam, princip je isti. Samo da li radite od srebra, da li radite od zlata, da li od ove platine, kako se zove,
Mada je to kod nas redko, mi do sada nismo nešto puno platine radili. Ono što se zove kod nas belo zlato, to je... Belo zlato je belo zlato. Ono je isto karatne vrijednosti, 14 karata ili 18 karata, 750 oznake. Znači, u pitanju je samo boja, legiranje zlata. Zlato je prirodno čisto žuto, znači, nema crveno, belo. Ono je žuto i legira se da li da bude žuto, belo, može bude čak zeleno kao trava, crno kao nafta. Sve zavisi od legiranja da biste dobili boju. A karatna vrednost će mu biti 585, 14 karata. Samo će imati drugačiju boju. Od čega zavisi ta karatna vrednost? To, kao svi znamo, nešto, pa ona stvari je, ne znamo. Kako bi vam rekao, mi svi kažemo 14, 22, 18. Ona je zapravo 14 karata je oznaka 585 kroz 1000. 1000 je čisto zlato, znači koje je u prirodi, ili to žute boje. Od toga se ne pa da kažemo, raditi, od 585, baš. ne, ono je jako mekano. Moglo bi se raditi, ali brže bi se habalo, jer je zlato samo po sebi mekano. A od 585 do te oznake 1000 su te druge primese, bakra i drugih stvari, jeli, što kaže da biste dobijali boju, a da biste zadržali 585 deo procenta zlata. Tako. To je ta oznaka 14 karat, 750, 900 i dalje ide 999,99, odnosno 1000 čisto zlato. Jeli. Eto, to je. A kod srebra nema tog? Ima i kod srebra. Ima. Sama oznaka 925, ono se može raditi i od 800 finoće, mada je to malo slabija vrednost, ali priznata je i kod nas u Republici Srbiji. Najviše se koristi 925 oznaka. Eventualno kada se rade srebrnjaci ili nešto, rade se od oznake, kako se zove, 999 finoće, ali u ređim slučajima, da kažem. A od koje finoće je urađeno? Ovo je urađeno 925, sve ovdje 925 finoće, znači. Jel kažem, ređe se koristi 800 finoće, mada može i priznaje ga država. Tako da. Dobro, možemo da vidimo, pošto je interesantno u celoj toj priči, je najinteresantnije što vi to sami pravite danas u vreme kada se mnogo toga uvozi, prodaje konfekcijski, imamo utisak. Zato i moje je bilo onako čista neverica da li vi to zaista sami pravite. Ja ću vam i demonstrirati. Pa bi bilo dobro da nam to pokažete. Kako da ne, sa zadovoljstvom. Kada se istopi materijal srebrni, jeli, sipa se u određene kalupe, odnosno imbuse, gde se dobije, na primjer, prvo ovako nešto. Iz toga se dalje izvlači da li žica, prvo četvrtka, pa da li žica, da li srebrna šina za neki prsten, burmu i tako dalje. U ovoj situaciji bit će to za prsten, pokazat ćemo poslije proces izvlačenja toga. Pa ćemo se vratiti ovdje u ovaj deo da napravimo jedan prsten da vam pokažem kako to izgleda. A gdje nabavljate materijale koje danas? Pa materijal što se tiče srebra, pa i zlata, nažalost ne može se ovako uzimati, nego otkupljuje se od ljudi, mušterija, gdje se ono mora rafinirati, opet ono što sam pričao, u 1000 finoću, da li srebro, da li zlato, svejedno, i ponovo legirati u 925 za srebro, 585 za zlato ili 750 za zlato. Znači, nekada je to bilo u nekim zemljama je to prosto kolege mogu kupovati u bankama zlato, čisto zlato, kod nas to nažalost nije. Mada nekih podataka imam da je u Kraljevini bilo da ste mogli otići u banku i uzeti čistog materijala zlata 24 karata ili finoće. Ali eto, funkcioniše to i ovako što kaže. Evo ga, da pokažemo prvenstveno za šinu kad se izvlači. Prolazi kroz valjke i dobijamo tu šinu ili za burmu, prsten. Konkretno ovo je jedna dimenzija, ima različitih valjaka za različite oblike i različite šare nekada. E sad ću vam pokazati postupak što se tiče srebrnog lima, kako možemo ga izvučemo. Je malo deblje, nama će trebati malo tanje. Ovo su mere za prstenje, ovo je dor na kojem imamo iste te oznake ili za brojeve. Pa kažemo broj 16. Treba sisjeći materijala, ili za broj 16, 56 i dodat ćemo još dve debljine. Da pokažem, nekada je to bilo ovako.
postale su duvaljke sa raznim diznama, gde se palila alkoholna lampa. Ja sad neću paliti zbog samoga dima i to, da bi dalje prešlo na ovako nešto malo modernije, gde je bila i duvaljka. Malo ću vam pokazati sa njom, jel? Ja ću malo to pojačati da bi vi mogli vidjeti. Tako je to nekada bilo, jel? Samim duvanjem kroz ovo crevo dodaje se vazduh i plamen ide u špici, jel? I daje veću temperaturu. Ovo je bilo malo čisto, da pokažemo kako je to nekad izgledalo i kako se radilo. Imao sam priliku da vidim, kao i gledalci, verovatno, bilo je u jednom momentu u zoni Zamfirovoj pokazano, kako se zove u filmu. Eto, jedna sprava, ako je neko video ili... Da, imamo klješta koja su već profilisane, ali za savijanje šine, da kažemo, za prste. Tečnost koja pomaže. Sada je to zavetovano, dalje ćemo posle ga obrađivati. Samo malo da se to ohladi. Ovdje ipak ima proces neki koji moramo ispoštovati. Za ono malo pre što smo izvlačili ili pogodno parče, gdje ćemo ovo zavetovati na drugi lim srebrni, da ćemo odseći, obraditi, pa posle zaletovati na šinu prstena, da možemo ili ufasovati kamen unutra. Pokazat ću vam i to malo kasnije.